Ovo je gospodin Milovan Milutinović, za sada jedini muškarac u poduhvatu hraniteljstva. Pre 5 godina gospodin Milovan i njegova supruga odlučili su da postanu hranitelji tada 5-godišnjeg Danila. Nakon obavezne obuke i procene stručnjaka, otpočelo je upoznavanje i druženje sa mališanom. 2012. godine supruga gospodina Milovana je preminula, a on ostaje sam sa dečakom. Hranitelj sam postao 2009. čisto iz ljubavi radim i neki elan, daje ti elan da se boriš za taj život, da stalno nešto juriš ovam, onam, lepo, lepo, humano. U početku je bilo teško ostvariti komunikaciju sa detetom koje je već bilo u hraniteljskim porodicama, ali uz puno ljubavi i razumevanja, nakon nekoliko susreta, mališan se opustio. To s vremenom mnogo truda, mnogo pažnje mora da se uloži da bi to došlo do ovde dok je došlo. Šta vam mama znači? Koliko ste se vezali za njega? Pa mnogo. Ja sam za njega mnogo vezan i on je za mene mnogo vezan. Neće to stati nigde bez mene. Ja smo ono već 2 godine već sami i navikli smo se jedno na drugo i tako ide nam dobro. Kao muškarcu hranitelju koji sam živi sa 10-godišnjim dečakom, gospodinu Milovanu nikada nije bilo teško da obavlja kućne poslove, a naročito kada zna za koga sve to radi. Znam kuvarstvo, kulinarstvo. Malo teže ide sa peglanjem, a ne mesim ništa. Znači kad treba nešto slatko, to se kupi. Znači, a sve ostalo sam radim. Je pomaže i on? Pa vrti sam tu po kujni, hoće i onda nauči vam. Još je mali, 10 godina, ima vreme, naučit će. Gospodin Milovan nam prepričava i svoje iskustvo tokom majske poplave koja je znatno oštetila i ovaj dom. Voda je u kući bila skoro 2 metra, svo pokućstvo je uništeno. Ipak uz pomoć prijatelja i centra za porodični smeštaj, naš sagovornik je uspeo da obnovi dom. Znaš, imam dosta kumova, prijatelja koji su mi pomogli. To da sredimo i vidite sad kako je, ništa se ne vidi. Znači ima i dobri ljudi. Nedugo nakon što je obnovio svoj dom, gospodina Milovana je iznenadila i obradovala vest da je kandidovan za nagradu i priznanje čovek godine u oblasti hraniteljstva koju dodeljuje Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja. Pa jeste me priznanje iznenadilo, a kandidovao me Centar za porodični smeštaj iz Beograda. Ja ne znam zašto su ni mene kandidovali, ali pretpostavljam, nagrada je došla zbog od toga kak' je Dača, zna kak' je došao kod mene, zna se sad kak' je. Kako se brinemo Dača, rekao sam, dete ide u karate, futbal, to skoro je išao na folklor. Ja, odličan đak, nema šta da se kaže. Da li ste ponosni na njega? Jesam. Broj porodica u Srbiji zainteresovanih za hraniteljstvo stalno raste. Da bi neko bio hranitelj, poručuje naš sagovornik, potrebno je mnogo strpljenja, a pre svega ljubavi prema detetu kojem je potrebna porodica.